Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane. Mi smo sada tu, u dobru i u zlu. Mi uz tebe smo jači zajedno. Lažni početak. Koje su dobre vesti? Jedva čekam. Čekamo te ovde. Ne znam šta kriju ova deca, ali nameravam da saznam. Moji prijatelji i ja imamo tajnu. Tvoja paranoja počinje da mi ide na živce. Žao mi je, Jime, ali morat ću da te otpustim. Ako mi pomognete, sve ću da kažem direktoru. Evo ruke. Spremna sam za veliki skok, Jeremy. Dobro, Aelita, pokrećem program za tvoju materijalizaciju. Kod Zemlja. Sedite. Opusti se, Aelita, ovo je običan čas istorije. Bilo bi mi lakše da smo na času informatike. O istoriji ne znam ništa. To je poenta. Ovde si da učiš. Da smo na času informatike, ti bi bila profesor. Sedite pa da počnemo. Šta je umislila ova nova? Sama vodi računa o tome da svi momci budu oko nje. Meni deluje zabrinuto. Očigledno je, Nikola, se da ne znaš ni osnovne stvari o devojkama. Glumatanje krhkosti, momci to vole. To je najbolji način da ih privučeš. Imamo novu učenicu u odeljenju. Neka nam se predstavi. Zove se Aelita. To je moja rođaka. Vrlo je stidljiva. Pa, Elita, dobrodošla u srednju školu Kedik. Svi se nadamo da će ti se ovde svideti. Vidiš, sve je u redu. Nije bilo razloga za brigu. Izgleda. A i sviđa mi se istorija. Ali moraš da priznaš, vi se mnogo borite, neprestano ratujete. Ćao, društvo. Kako je naša nova učenica? Dobra sam. Pokušavam da se naviknem na puno novih osjećanja. Na vazduh koji dišem, na sve boje i mirise. Ali sam dobro. Pokret, drugari. Vreme je da deaktiviramo super računar, zar ne? Ja ne bih čekao da nam Ksena pošalje pozivnicu. Kome se ide u Lioko sad kada je Aelita ovde sa nama? Možda će vam ovo čudno zvučati, ali ja se malo plašim. Lioko je ipak bio moj dom. Nisam sigurna kakve će posljedice na mene imati njegovo razaranje. Nema razloga da brineš, siguran sam. Idemo. Zdravo, Jime. Jeste li se lepo naspavali? Jesam. Da, divno. Stvarno sam zahvalan za sve što ste uradili za mene. Mada moram da priznam da mi je bilo malo dosadno. Hoćete da gledate kako deaktiviramo Ksenu? To ne bi propustio ni za šta. Nisi zaboravio svoje obećanje, Jeremy? Nisam, Jime. Čim deaktiviramo Ksenu, sve ću da ispričam direktoru, pa ćete da dobijete svoj posao nazad. Odlično. Jedva čekam da završimo s tim. Nikada nisam verovao da će mi toliko nedostajati profesorski posao. Od sada me zovite Jimbo, ha? Hvala. Jeste li spremni za pokret, Jimbo? Evo nas. Jesi li dobro, Aelita? Ako hoćeš da sačekamo dan, dva... Ne, što pre to bolje. Dobro, mislim da ti treba da imaš tu čast. Ne, ti uradi to. Naravno, Aelita.
Ksena, zadao si nam mnogo patnje, ali zahvaljujući tebi upoznali smo Elitu, s Bogom. Dobro je da smo te se rešili. Elita, uključi struju, Eliti nije dobro, požuri. Šta joj je? Nadajmo se da Ksena nije promolio svoju ružnu glavu. Puls joj je opet normalan. Ne znam, šta se desilo, ja... Onesvestila si se. To ti je kao san, dubok san. Svideo mi se taj osjećaj. Možda, ali onesvestila si se, a to nije normalno. Modifikovao sam program skenera dok si spavala. Mogu li da te pregledam? Možeš. Pokretanje programa. Vraćanje podataka. Nemoj mi reći da razumeš sve to. Nije to tako komplikovano. Možemo da počnemo sa analizama. U redu je, Elita. Sada možeš da se vratiš. Dobro, hajde da vidimo u čemu je problem. Toga sam se i plašio. Izgleda da me Ksena inficirao virusom. Tako je. Mora da je to uradio za vreme transferovanja. U jednom kraćem trenutku je došlo do pada napona. Sećam se toga, jer sam imala neki čudan osjećaj u tom trenutku. Par sekundi sam osjećala Ksenino prisustvo, kao da se trudio da me vrati. Verovatno si se zbog toga malo preonesvestila. Ksena je u tebe ubacio virus jer je hteo da budeš povezana sa njim. A ako ubijemo Ksenu... Uništit ćeš i mene. Možemo li mi nešto da uradimo? Da pokušamo da nađemo antivirus. Ali to će da potraje. Pokrećem program za analiziranje. Računar će da radi na njemu do sutra ujutru. Vratit ću te kod Yumi. Kasno je. Kakav čudan osjećaj. Samo se treseš. To je normalna reakcija na hladnoću. Sviđa mi se kad je hladnjikavo. Zvuci i mirisi su noću potpuno drugačiji. Da, mirno je i tiho. A i biljke dišu drugačije. Evo, pomiriši. Kako je lepo biti živ. Ovde sam zahvaljujući tebi. Pa, nisam samo ja zaslužan. Šta je ono? Skener? Ne baš. Dođi. Čeka vas vaš zamak, princezo. Hvala ti što si me ispratio. Bez obzira na virus, ovo mi je bilo najlepše veče u životu. Laku noć. Vidimo se sutra. Elita je tu! Znaš li kako ćeš da se oslobodiš tog bednog virusa? Ne još. Nadam se da će da mi pomognu kalkulacije mog računara. Stižu, devojke! I kako ti je prošla prva noć na zemlji? Spavanje je stvarno divno. Spavala bi ceo dan da i ja nisam malo prodrmala. Isto si kao ja, Elita. Vidjet ćeš, ni spavanje na času nije tako loše. Šta se dešava? Ko može da mi navede definiciju para prostih brojeva? Sisi? Par prostih brojeva su brojevi koji su isti. Hvala, Sisi.
A sad, može li neko da mi da neki pametniji odgovor? Elita? Par prostih brojeva pojavljuje se kad je njihov najveći zajednički imenilac 1. Vrlo dobro, mada... U glavnom prstenu to je jednako činjenici da je njihov direktan zbir jednako 1. Ali naravno to nije slučaj sa faktorijelom koji nije u glavnom prstenu. Tako kaže Bezoutova teorema, znate. Smirite se, deco. Vratite se unutra! U zaklon! Ksena je promenio taktiku. Prvi put je poslao jedno od svojih čudovišta na zemlju. Kako li je uspeo? Nije ni važno. Nas treba da zanima kako ćemo da ga se rešimo. Kao i uvek, borbom! Vas troje krenite u Lioko i deaktivirajte toranj. Yumi i ja ostajemo da se borimo ovde. O ne, to je ludost, Ulriče. Dobro znaš da povratak u prošlost ne oživljava potencijalne žrtve. Yumi, da, znamo. Moramo da pronađemo oružje. Dobro, vidimo se ispred učionice za matematiku. Pokret, drugari! Ja ću ga srediti. Idite! Da vidimo koliko si dobar. Ja! Još par sekundi, bit će čisto. Šta bi ti bez mene? Požuri! Hajde! Wow, Jimmy mi je dao ono što su zaslužili. Jime! Jime! Tamo. Izgleda kao da su se okomili na nas. Aha. Dobro, hajde da im pokažemo šta umemo. Hej, ovamo. U buduće ćeš 2 puta razmisliš pre nego što napustiš svoj svet. O ne! Drži se, Jime! Rekao sam ti da me zoveš Jimbo, sećaš se? Jeremy, moraš da me prebaciš u Lioko. Molim? Jesi li zaboravila na Ksenin virusa, Elita? Šta ako ti Ksena ne dozvoli da deaktiviraš toranj ili da se vratiš na zemlju? Toliko moramo da rizikujemo. Prioritet je zaustavljanje Ksene. Dobro znaš da nemamo izbora, Jeremy. Zamisli koliko bi još čudovišta Ksena mogao da materializuje. Dobro, uđi u skener. Poslaću te u Lioko. Deaktiviram zaraženi skener. Pripremi se, Ode. Bravo, mališa. Locirao sam aktivirani toranj. Nalazi se u Glečerskom regionu. Tamo te šaljem. Usput, gde su Urlik i Yumi? U školi bore se sa čudovištima. Odoh ja. Biću korisniji tamo. Hvataj, ovo je kao švajcarski nož. Vidimo se kasnije. Transferuj Oda. Transferuj Aelitu. Skeniraj Oda. Skeniraj Aelitu. Virtualizacija. Čudno je biti virtualizovan. Da, ali navikneš se. Nema vazduha za disanje, nema mirisa, toplote, ničega. Već mi nedostaje pravi svet. Idemo, Elita. Ulriče, nikada nećemo uspeti. Evo ti, bubaš, mamo. Sredio sam te.
Imam te! Pomoli se! Moram nešto da priznam, Jime. Ovo je prvi put da mi je drago što ste nas iznenadili svojim dolaskom. Prijatelji me zovu Jim Bo, razumeš? Eskadrila vam prilazi sa leve strane. 3 stršljena. Evo ih. Pazi! Vraćaju se. Kreni ka tornju! Ja ću ih zadržavati! Još 40 životnih poena ode. Jeremy! Reci, Ulriček, gde ste? Oduja Eliti je stvarno potrebna pomoć. Nismo još završili posao. Odu je ostalo još samo 40 životnih poena. Ako Elita ostane sama, osuđena je na propast. Dobro, požurit ćemo. Vas dvoje krenite u Lioko. Ja mogu sam da sredim ove bube. Jesam li u pravu ako kažem da požurite sa deaktiviranjem tornja da bi svet što pre postao sigurnije mesto? E pa onda šta čekate? Idite i završite posao. Potrebno je više od nekoliko ružnih čudovišta da bi vaš prijatelj bio poražen. Evo ti! Gubiš previše životnih poena ode. Morate da izdržite. Jeremy! Yumi, vreme je. Odu je ostalo samo 20 životnih poena. Krećemo ka skeneru. Ne brini za Oda. Može da izdrži još malo. 20 poena mu je dovoljno. Laserska strela! Dođi, čekam te! Ne mogu da verujem! Nema više strela! Papa! Evo ga! Pazi, Aelita! Aelita! Znači, još vam nije dosta, a? Ej, bednici, ovamo! Ajde, spreman sam! Aelita se sakrila iza, u pećini. Možeš ti i bolje. Izvini. Tamo. Aha. Sad, Yumi! Tako je već bolje. Sve je uz globu. Odlično bacam frizbi. Ovo je bilo blizu. Aelita, ti znaš da te nikad ne bismo ostavili samu. Hej, ne možemo da ostavimo ni školu. Tako je. Da, evo ti! Ne stojite tu, idite, bežite! Ostavi decu na miru! Šta je, krpelji? Ajde, pokažite šta umete! Jel to sve što znate, a? Jel to sve? Šta čekate? Ajde napred! Mislite da više ne mogu da se borim?
Vrati se u prošlost sad! Aelita, odmah ćemo da restartujemo program za materijalizaciju. Moramo da izbrišemo Ksenu pre nego što opet napadne. Jeremy, nemoguće je. Virus je još uvek u meni. Osjećam ga. Moramo da pokušamo. Možda možemo da te izlečimo ovde na zemlji. Ne, Jeremy. To ti je jasno kao i meni. Dok god imam virus, ne možeš da uništiš Ksenu, a da u isto vreme ne uništiš i mene. A da te materijalizujemo na sat ili dva, pa da možeš da nam dođeš u posetu, ha? Zašto da ne? Ali ostatak vremena moram da provedem u Lioku, da se borim sa Ksenom. Sve dok ne nađete antivirus. Aelita... Jim, na njega smo zaboravili. Znači, opet se bavite time, a? Ne, Jime, učimo. Kako da ne? Dosta mi je vaših laži. Ostaćete tu dok mi sve ne ispričate. Jime, šta se ovde dešava? A, stigli ste u pravi čas, gospodine. Sada ću tačno da saznam šta su opet naumila ova deca. Da, još jedna od tvojih apsurdnih priča o misterioznim sastancima i tajnim prolazima. Dosta mi je svega toga, Jime, morat ću da... Upravo je, gospodine, stvarno smo kovali zaveru. Jesmo. Hteli smo da se poigramo sa Nikolasom i Herbom. Direktore, da nas Jim nije uhvatio, sigurna sam da bismo zakasnili u školu. Ovog puta ću drugačije da sagledam situaciju, pošto ste priznali šta ste radili. A sada, na časove. Pa, izmislili ste odličnu priču. Zašto ste me poštedeli? Pa nikad se ne zna. Možda ćete nam jednoga dana uzvratiti uslugu. Nikad nismo našli vremena da vam se zahvalimo za sve što ste uradili za nas. Hvala vam, Jimbo. Da, hvala. Vi ste heroj i genijalan profesor fizičkog, Jimbo. To morate da kažete direktoru. A sad na čas. Ja sam heroj. Wow.